Ja bih se najprej zahvalio svim odbornicima koji su podržali budžet. Kao što vidite, ogromna većina odbornika je podržala budžet. I zahvalio bih se njima na strpljenju i na kulturnom ponašanju, za razliku od troje odbornika opozicije koji su sve vreme dobacivali sa mesta i uzurpirali i vršili nasilje nad političkom većinom. Njihovo pravo je da diskutuju, ne ulazim u to, i da kažu ono što misle za govornicom, ali zaista ne podržavam ponašanje da sa odborničkog mesta, iz klupe, serviraš neke komentare koje ne stoje, i to je jednostavno treba da se izbegava u narednom periodu. Što se tiče samog budžeta, budžet je realno planiran i on zadovoljava sve potrebe budžetskih korisnika i ima snažnu komponentu investicija. Naravno, neko ko želi da kritikuje budžet mora da se uhvati za nešto, pa da im sad smeta što je budžet manje nego prošle godine, a pri tome ne želi da čuje što je manje. A manje je, kao što sam rekao, zato što smo ove godine, kad govorimo o 2019. onda možemo da koristimo već i reč prošlu godinu, nemamo dakle 60 miliona dinara povraćaja od Evropske unije za novac i projekte koje smo zajedno sa njima finansirali, i zato što je procena da prodaja zemljišta u industrijskom kompleksu će doneti nešto manje pare nego što je to u 2018. To su dva osnovna razloga, ali to uopšte ne znači da će se na rashodnoj strani osetiti prema bilo kom budžetskom korisniku. Dakle, kao što ste i videli, povećena su blago izdavanja i za socijalu, i za sport, i za medije, i za razna druga davanja. Ja sam naveo koja sve mi davanja imamo, koja ranije nisu bila i koja takođe ne postoje u mnogim lokalnim samoupravama, dakle izdvajanja za prvo dete, samohrane majke, nezaposlene majke, treće dete, za dete koje živi na selu, studentske stipendije, sportske stipendije, nagrade najboljim učenicima itd.